Grko, Grko! Da, ti ne možeš da pomisliš da je nešto. Šta? Da moj prošao na rastu, da me bude snimajte one kaže da je najlepša djevojčica u vrijeme. Snimajte nije, ko? Joni! Snimajte ponovo njima da kaže da je najlepša. Snega, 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 Banjanac, dokle ćete više da izvodite? Opet je Boris Savić dolazio. Da prekinete s tim. U ponedeljak svi kontra. Još malo se. Još malo. Cik sradi kodre, radi pa se sradi. Oni rade taj kontrol, oni morate da ih snimate. Oni imate moju. Da se ovaj kodestim. Molim, ja hoću. Ja hoću da se... Da pokazuje da je cik. E tako, da rade zadnji čas, evo. Evo ja zadnji čas radim kontrol. Let's go!
Idemo maturanti, držimo se za ruke. Ispravite.
obavezno.